Dakle, nagrada Srđan Đurić je za mene jedinstvena iz nekoliko razloga. Jedan od glavnih, kako kažem, poenti našeg opšte PR društva jeste da prepoznajemo kvalitet ljudi koji tu radi i mislim da se pokazalo da evo posle toliko godina PR društvo i dalje živo i dalje okuplja ljude, profesionalci koji se ovim poslom bave ne manjom žestinom nego pre 20 godina kad je PR društvo i osnovano. Srđan Đurić je čovjek s kojim sam ja radio dugo niz godina, zajedno smo se pomagali, zajedno smo se takmičili u dobroti i profesionalizmu i zato mi je jako značajna ova nagrada koja po njegovom imenu će biti zapamćena i mnogo generacija posle njega, a verovatno i posle mene. Srećan sam što dolaze nove generacije, što svi mi naše znanje širimo dalje, ti mladi će ići našim putem, ali će verovatno biti mnogo bolji od nas, a što se mene tiče, meni je ovo, ajde da kažemo, podstrek da još mnogo godina, bez obzira što je ovo nešto što se obično daje ljudima pred odlazak u penziju, ali s obzirom da se ja dugo godina bavim ovim, nameravam još dugo godina da se bavim.